1, 2, 3 i... Para, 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 pa, pa, parara, para, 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 pa, pa, parara. Dragi ljudi, ovi taktovi su taktovi naše nove pesme koju možete čuti na našem koncertu u Beogradu u Domu sindikata 25. maja u 20:30. Ova pesma je jedna od 10 pesama koja će se naći na našem albumu. Tako je. Naš prvi album sa putovanja. Da. Tu je i bendić, tu su i tamburaši i gudači. Znaš da će biti nešto lepo. Vidimo se 25. maja, Dom sindikata. Idemo, devojke!